Aha, gdje si majs, da ne jebo sliku svoju. Ajde, upadaj. Čemu je problem? Pa, televizor. Šta s televizorom? Teče. Šta neće? Pa neće da prebacuje kanale. Nije problem, nije do daljinskog. Mi smo promenili smo mu baterije. Neće. A kupili smo novi ovakav isti. Neće. Od komšije smo pozajmili. Neće, ne. Jednostavno neće, ne. Dragice, ajde dođi vamo, pomozi čovjeku, nešto me priteralo. Pa ćao šećeru. Ostali samo ti i ja i pokvaren televizor. Gospođo, moramo da utvrdimo prvo da li je ovaj televizor uopšte u kvaru. Vidi ti njega kako je on odlučan. Sigurno znaš dobro da pogodiš žicu. Mislim da ovde nije problem sa žicama. Verovatno ste čačkali ove dugmiće ovde. Pretpostavljam da si ti jako dobar sa dugmićima. Gospođo, pa molim vas, ja sam profesionalac. Ode on! Ženo, jel ga popravi? Verovatno nije. O, jebem ti, majstore, da ti jebem! Izgleda da je vodoinstalater jutros dobro obavio posao.